Ivonu Fruštić i učesnice panela da nam se pridruže. Najpre ćemo pogledati video spot kompanije Eucerin. Uz efikasnost popunjavanja bora, Eucerin Hyaluron Filler, inspirisan dermatološkim tretmanima, prodire dublje u kožu, zahvaljujući 40 puta manjem hyaluronu, čak su i najdublje bore popunjene iznutra. Klinički dokazana efikasnost, vidljivo i bez injekcija. Hyaluron Filler, za podmlađeni izgled, samo od Eucerina. Izvolite. Hvala puno, dobar dan svima. Nadam se da će vam sledeća tema biti jako zanimljiva, s obzirom da pričamo o kvalitetu kože, odnosno o tome kako treba da negujemo kožu, kako da izaberemo pravu kremu, šta to znači izraz fotostarenje. To su samo neka od pitanja na koje ćemo, nadam se, dobiti odgovore tokom sledećeg panela. Tu su i učesnice panela. Da vam kažem prvo dobar dan i hvala vam što ste došli. Sa mnom su Nada Miletić-Nevajda iz Eucerina Srbija. Dobar dan. Brankica Sebastijanović, glumica, dobar dan, hvala i vama. I profesorka dr. Lidija Kandolf-Sekulović, dermatolog, dobar dan. Kada pričamo o nezi kože, svakako ono što najviše zanima dame, kojih ima evo puno u publici, je koliko nega može da utiče na zdravlju i, na zdravlje i lepotu kože. Pre svega ako pričamo o borbi protiv znakova starenja kože, a koliko drugi faktori poput genetike i načina života. Doktorka, možda za vas je ovo pitanje. Hvala vam. Pre svega, dakle, vaše pitanje je usmereno na to koliko nega može da utiče na to kako nam koža izgleda. Jel? Yes. Nega je negde zapravo deo načina života, i, odnosno odraz na koji način se ponašamo prema svom životu i svojoj ličnosti i prema svom telu. Mislim da je ono faktori koji utiču na izgled kože svakako su nešto od čega ne možemo da pobegnemo, a to je genetika, ali ima puno stvari na koje možemo da utičemo, pre svega tim nekakvim zdravim načinom života i u okviru toga kada govorimo o koži, osim zdrave ishrane, dovoljne hidracije, uzimanja, dakle, zdrava ishrana u celini, ono što je veoma važno i što treba da pre svega mlađe osobe budu svesne je da zapravo zaštita kože od sunca je nešto što je osnov dobre nege i dobrog načina i zdravog načina života. I upravo od tih najranijih dana i od detinjstva i od mladosti zapravo to je negde najvažnija anti-age kozmetika, tako da kažem. Nega posle toga zavisi od tipa kože i može zaista da doprinese negde na kraju celog tog puta i uz taj zdrav način života i uz zaštitu od sunca koja je zapravo deo zdravog načina života. Znači, više činilaca u pitanju. Nisu samo kremete koje mogu kompletno da nam pomognu kada je nega koža u pitanju, znači i način ishrane i to kako se uopšte odnosimo u životu i kako živimo. Ipak, pitanje koje svakako zanima dame je kako se negovati. Nada, možda je to pitanje za vas. Koji su to najbitniji, da kažemo, koraci kada je nega koža u pitanju? Pre svega treba da budemo svesni da je nega kože treba da bude u skladu sa godinama i da sa negom kože se ne počinje sa 30, sa 40 ili sa 50 kada vidimo prve bore. Obično žene postanu svesne kože onog momenta kada vide prve bore i prve znakove starenja na koži. Ukoliko želimo da taj proces, jer proces starenja je neminovan, ceo naš organizam stari pa samim tim i naša koža, ali ukoliko je negujemo od najranije i čuvamo, jer ne samo da govorimo o nezi, govorimo i o zaštiti kože, ukoliko to radimo u skladu sa godinama, od najranijeg uzrasta, naravno da samim tim i kasnije će se pojaviti znakovi starenja, bez obzira na našu genetsku predispoziciju. Sigurno je da u tim prvim godinama je bitna ishrana kože, bitna je hidratacija, a kada se pojave znaci starenja, onda možemo govoriti o preparatima koji sadrže komponente koje preveniraju, odnosno uklanjaju te prve znakove starenja. Ali zaštita od sunca u svim starosnim uzrastima, znači od onog najmlađeg, od prve godine života pa nadalje, je ključ i osnova kako će nam koža izgledati. Kada pričate zaštitu od sunca, eto, kažete od najmlađeg uzrasta, da li mislite samo na zaštitu od sunca leti, što se tiče mlađih, ja mislim sada, pričamo o deci, kada je to neko vreme kada treba i majke da usmere svoje ćerke da treba već da koriste tu zaštitu od sunca i preko zime, znači ne samo leti?
Pa svi preparati uglavnom za negu kože imaju zaštitne faktore 15 sa potenciranom UVA zaštitom. I to je u zimskim mesecima dovoljno. Kada počinju prvi zraci sunca ovako u prolećnim mesecima, onda sigurno je da je potrebna dodatna zaštita, kako UVB, tako i UVA zaštite. I naravno da moramo učiti našu decu da treba da se štite i treba da znaju upravo šta znači odgovorno ponašanje na suncu, jer nisu samo kremovi ti koji će nas voditi ka lepšoj i zdravijoj koži. Znači, kompletno ponašanje i kada se izlažemo suncu i na koji način i kada ne izlazimo i kada nosimo duge rukave i kada moramo imati šešir i naočare i kada moramo naneti naravno na kožu i zaštitne preparate. Da, evo, dotakli smo sada jedno jako važno pitanje, Brankice. Vi ste poznati po tom lepom porcelanskom tenu. Jedna od najpoznatijih vaših uloga je i uloga Zone Zamfirove, koja je upravo bila poznata po tako lepom tenu. Kako održavate takav ten? Da li upravo, da se nadovežemo sada na ovo, da li razmišljate upravo o fotostarenju, jel? To je ta rečenica, ta reč koja se dosta koristi, malo ćemo kasnije više pričati o tome. Kako se štitite? Da li se uopšte sunčate? Rekla bih da ne, ali da čujemo od vas. Slabo se sunčam, u suštini ono sunce koje me dokače, što se ono kaže usput. Na moru sam većinom u hladu, kada sam u vodi, to je, tad sam samo izložena suncu, ali ja generalno koristim, da, apsolutno sve kreme koje imaju zaštitni faktor tokom cele godine, hidratantne, a kada je leto, onda obavezno stavljam kremu za lice, za sunčanje, tako da nekako mislim da ne možemo da se sunčamo, da barem malo ne izgorimo, samo se zavaravamo, onda kad izgorimo onda treba dodatna nega i prosto ja sam odustala od toga, apsolutno. Generalno moja koža je takva, mi treba baš hidratacija, malo mi je suvlja i onda mislim stvorim sebi nekako par dana pakla na moru ako ne gorim toliko lako, ali mnogo mi se isuši koža i vrlo brzo se posle toga peruta kada se skida ta boja, tako da, eto, tako neka prirodna nijansa koju steknem tih dana dok boravim na moru je sasvim dovoljna. Da. Evo, doktorka, pričam o tome. Preplanuli ten je nešto što je trend već godinama, ali koliko je zdrav? Preplanuli ten, da, možda će bolje učesnici, odnosno gosti ovog panela moći više da govore koliko je zaista on u trendu. Zapravo poslednjih decenija više i nije toliko širom sveta u trendu, upravo zato što je preplanuli ten znak oštećenja DNK u ćelijama kože. Dakle, tu je sad pitanje koliko želite zdrav izgled, dakle, ne možete priuštiti svojoj koži oštećenje baš genetskog materijala koje dovodi do toga da se prejave sitne bore, da se jave različite dispigmentacije koje naružuju izgled kože i najvažnije od svega je da se negde shvati da ako je koža potamnela, znači da je oštećen DNK i da koža pokušava da se brani time što će stvoriti melanin u tim površnim slojevima i kada se stvori taj melanin, on ima faktor zaštite od 4 najviše, dakle to je zapravo nikakva zaštita. Negde moramo da shvatimo da osobe kavkaske rase, znači naše boje kože, zapravo nisu predodređeni da budu tamni i da je taj beli ten koji imamo zapravo u skladu sa prirodom, odnosno sa količinom sunčevog zračenja koji imamo na ovom podneblju i da ne treba da bude tamniji od toga. Dakle, taj ten je zapravo dovoljan za sintezu vitamina D tokom svakodnevnih aktivnosti. Ne treba nam dodatno sunčanje za više vitamina D. Sasvim je dovoljno to što ćemo otići do posla, vratiti se, biti 15 minuta napolju da bi imali dovoljnu količinu vitamina D za naš organizam. Svako preterano dalje izlaganje, a naročito celog tela, zapravo dovodi do i bržeg starenja, do pojave različitih mrlja, pega od sunca, koje se pojavljuju zapravo posle 40. godine kada vi više zapravo, ili kod nekih, sad ja već viđam ljude, žene i sa 30 godina koji već imaju na ramenima pege od sunca, što znači da se nisu dovoljno sunčali ili su čak možda posećivale solarijume koje još više i mnogo brže oštećuju kožu sa tim visokim dozama UVA zračenja. I onda kada dođete sa 30-35 godina, imate kožu koja je već oštećena, vi ne možete baš mnogo da uradite za nju u tom trenutku, a to je ono što vam je negde važno. Tako da zapravo cela ta zdrava koža zapravo je, mora da bude, da se neguje od zapravo najmlađih dana, dakle od mladosti, da bi duže ostala zdrava i lepa. Da, i da se nadovežemo, fotostarenje kao izraz, da objasnimo.
Pa možda bi profesorka to i pre bolje. Mogla i bolje. Pa sve jedno. Evo. Dakle, sunčevo zračenje ima u svom spektru UVB i UVA deo spektra. UVB spektra deluje površnije i izaziva taj stvaranje pigmenta i osim toga zapravo ima to kancerogeno dejstvo na te površne delove sa stvaranjem upravo ovog što, o čemu ste vi govorili, dakle te suvoće kože, zadebljanja kože, perutanja koje imamo posle sunčanja. S druge strane, UVA zračenje dublje prodire. Ona prodire u derm gde se nalaze ona kolagena vlakna, ona elastična vlakna koja su neophodna za elastičnost kože. Dakle, i elastična i kolagena vlakna koja nam daju taj zategnuti izgled. I upravo tom kombinacijom, delovanjem na upravo ta kolagena i elastična vlakna, ona gube svoju elastičnost i na taj način nastaju te bore koje su sitne i smežurana koža je zapravo posljedica UVA zračenja. UVB zračenje pravi one duboke bore koje često vidimo kod starijih ljudi, zemljoradnika, na vratu ili na licu, dakle koje su vezane pre svega za taj najpovršniji sloj. Tako da zapravo ukoliko želimo da sačuvamo lep izgled kože, potrebno je da biramo one preparate koji će nas štititi i od UVB i od UV zračenja i koje će imati visok faktor zaštite tokom letnjih meseci, dakle negde već od aprila do oktobra. U zimskim mesecima je dovoljna ta dnevna nega koja ima faktor 15, dakle da bi zaštitili kožu lica, ruku, vrata, dakle onih delova koji su izloženi. Da, ali sigurno sam, evo kad kažemo, znači, kako da odaberemo kreme? Ja mislim da svaka žena sada koja sluša, kada dođe u prodavnicu, nije sigurna koju kremu bi baš tačno trebalo da uzme i kakav je njen tip kože i kako sad, ona gleda sebe i sebi je lepa, jeli? I misli da joj možda ne treba krema koja je za adekvatna, jeli, za njene godine. Kako uopšte da odaberemo kremu, Nado? Pa mi pre svega savjetujemo sve da odlaze u apoteke, zato što u apotekama rade visoko obrazovani stručnjaci koji znaju da postave pravo pitanje. Vrlo često kada pitate žene kakva im je, koji tip kože, vrlo često će reći pogrešno. I vrlo je moderno imati suvu i osetljivu kožu, što nije uvek slučaj. Takođe, ono što je bitno, bitno je stanje kože, bitne su godine, ali bitan je i stav prema lepoti. Zato što neke žene doživljavaju bore kao problem, a neke žene ne doživljavaju bore kao problem. I sad, u skladu sa tim, znači u skladu sa stanjem kože, u skladu sa godinama, ali i po željama, ono što mi želimo da postignemo, šta nam je bitno, na osnovu toga će apotekari dati pravi savet koji je preparat izbor za tu osobu. Jedno je stanje kože, drugo su godine, a treće je ono što mi očekujemo zapravo od preparata i kakav je naš stav prema lepoti. A Brankice, kako vi vršite odabir kreme i preparata za nego? Pa, to je jako teško, moram da priznam, pošto imam svega i svačega sad u ponudi i nekako, ja trebalo bi neko vreme da se nešto koristi, da bi uopšte videli da nam prija. Ja sam imala tu sreću, ne znam ni kako. Sam prosto odlučila baš od sebi da probam pre par godina. Stvarno ne mogu da se setim da li meni neko preporučio ili ja generalno nisam koristila, nikad nisam išla neke hemijske tretmane ili na odlaz kod kozmetičara, nikad. Stvarno moja nega se sastojala od toga da prosto skinu šminku apsolutno micelarnom vodom, da koristim neku hidratantnu kremu koja nije ništa sad specijalno ni skupa, niti nešto sad da deluje kao da je mnogo drugačija od ostalih krema. I onda sam u jednom trenutku odlučila prosto i zbog posla, eto malo da promenim sve to, ali da nađem nešto što nije toliko opterećujuće. To je meni bilo bitno, da prosto ne moram stavljam jednu, drugu, treću kremu, nego prosto da radim nešto što je hidratantno, jer prosto sam, to sam eto godinama naučila o svojoj koži da mi prija nešto što malo više hrani i generalno i telo i kožu. I tako sam u stvari i odlučila da uđem u apoteku i da pitam apotekarku da li je uopšte meni potrebno da uzimam neki anti-age. Ona je rekla, pa ne, mislim da nema, mislim da ima dovoljno ova hidratantna krema, ima dovoljno zaštitni faktor, jer meni i to bilo bitno i tako sam potrpila kremu. Ali kažem, apsolutno nemam sad neku
priču koja je složenija od toga, jednostavno bi se tako desilo. Neka sreća da mi baš odgovara ta krema, a nisam mnogo krema uopšte u životu ni probala, niti koristila, niti sam sklona tome, mislim, više sam opreznija kad je u pitanju koža lica, ne usuđujem se baš da eksperimentišem, ne usuđujem se stavljam maske za lice, da odlazim na neke tretmane, prosto nekako mislim da to možda mi pogoršam. Možda je to neki moj pogrešan stav, ali... Ali opet ćemo stručnjaka, je li dobar stav? Za osobu koja nema neki veliki problem, ovo je zapravo ta neka hidratacija za sasvim dovoljno za ovu zaštitu od sunca u mlađim godinama. Tako da se potpuno slažem da za nekoga ko nema vidljivi problem na koži da nije potrebno nikakvi dodatni tretmani zapravo nisu potrebni. To je moj stav, to je sad deo koji je deo neke priče o kozmetičkoj nezi kože, odnosno tretmanima za negu, a ukoliko neko ima neki problem, blagi problem, dakle naravno da može da se unapredi uz kozmetičke tretmane i neka dijestetske tretmane koje je isključivo rade dermatolozi. I ono što nas svakako jako sve zanima, to je kako da se borimo s godinama i s onim finim linijama koje nam se pojavljuju sa godinama, koje svakako govore o nekoj godini iskustva više, ali anti-age nega je nešto što je neophodno u kojim godinama, kada treba krenuti s njom? Pa to je opet pitanje stanja kože. Znate, imate žene koje sa 30 izgledaju mnogo mlađe, kada biste procenjivali izgledaju i nemaju bore. Imate žene koje već sa 25, ako su bile u solarium, ako se nisu na adekvatan način negovale, vidljivi su znaci starenja kože. Zato je bitna procena, naravno, godina i stanja kože u skladu sa godinama i naših želja i potreba. Nije problem nekada koristiti ni preventivno. Niko neće pogrešiti ako uzme hyaluron filler i kada ima fine linije i bore, ništa se neće desiti sa samom kožom, niti zabluda bude da postoji navikavanje kože na preparate. Ne postoji. Preparat može popraviti stanje kože i mi se naviknemo na to bolje stanje kože. U momentu kada prestanemo da ga koristimo, naravno da će se koža vratiti u svoj fiziološki status. I činit će nam se onda da se mi navikavamo na preparat. Ne, mi preparatom dok ga koristimo, popravljamo stanje kože i izgled kože. I naravno da ukoliko neko želi, ukoliko ga interesuju preparati koji imaju anti-age negu, odnosno koji pružaju neke od anti-age nege, mogu koristiti. Dobro je da se biraju preparati koji imaju fiziološke komponente, dobro je da se biraju preparati koji imaju dobru podnošljivost na koži. To je nešto što je bitno, bitno je ne izazivati alergijske reakcije i na pravilan način primenjivati same preparate. A kada možemo da vidimo rezultate, da ono što na kutiji kreme piše, da to se stvarno i obistini? Pa kada govorimo o kozmetičkim proizvodima za anti-age negu, definitivno to nisu čarobni štapići i ne možemo očekivati nikakve drastične promene, pogotovo ne u kratkom vremenskom roku. Naše kliničke studije su rađene da se prvi rezultati, odnosno prve, mogu meriti bore posle mesec dana ili posle dva meseca, znači kontinuirane primene. Tako da ispod mesec dana ne možemo očekivati. Možemo očekivati taj trenutni efekt hidratacije, možemo očekivati taj dobar osjećaj na koži, ali realno da izmerimo dubinu bora i da kažemo da je ona manja, što mi radimo u našem istraživačkom centru, bez četiri nedelje ne može. Profesor, kada vas pitam da li treba kreme koristiti jedno izvesno vreme, pa onda prekinuti, pošto postoji da li je to istina ili zabluda, kažu da 6 meseci treba koristiti jednu kremu, nakon toga promijeniti. Ja moram da kažem da čula sam za takav nekakav stav, ali ne mogu da nađem negde dokaze da je to tačno. Ja sam zapravo za suprotnu stvar. Ukoliko nađete kremu koja vam odgovara i ima odgovarajući efekt, ja sam za to da se ta krema i dalje koristi, da to nema navikavanja koje je nekakva zabluda koja postoji. Mislim da korišćenje, imamo veliki broj preparata na tržištu i onda veliki broj alergena, najčešće zapravo kontaktne alergije su alergije na kozmetičke preparate danas, upravo zbog toga što ih ima na hiljade.
i upravo zbog toga je sa korišćenjem većih broja preparata imate veću verovatnoću da ćete na neki od njih razviti alergijsku reakciju, što vam onda pravi problem, dakle, za dalje aplikovanje. Ja mislim da osoba treba u odnosu na svoje godine, tip kože, da zapravo nađe krem kojem odgovara i da naravno je menja u skladu sa godinama i pod svojim potrebama, a ne samo zbog toga što je koristila nešto 6 meseci, pa sad bi trebalo da je promeni zbog nekako mišljenja uopšte. Vratnice, vi ste rekli da koristite Eucerin i da ste verili nekako tom brendu. Još uvijek je to neka... Ne, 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 ali još uvijek je to ta neka hidratantna neda, tako u pitanju. I jeste, da, pa koristim kremu, ali koristim micelarnu vodu njihovu već duže vreme. I upravo mene je zanimalo ovo da može se zasiti, jer ja sam u stanju godinama da koristim jednu istu kremu. I onda ne znam, prosto nekad za kosu kažu, stvarno, i ja nekad osjetim da dobijem peru, zato što to nema veze ni sa tim, da je isti šampon u pitanju. Da, i onda ne znam da li za hidratantnu kremu, jer ja stvarno kad nešto pronađem, ja samo to i samo to. I onda, kako sam iz Eucerina, sam krenula da širim i to po svoje, sad sam uzela i za čišćenje lica. Derma klina, tako se nekako zove, da. I labelo, i dobila sam čak i ono počiju. Tako da, meni odgovara niko ako znači, da, apsolutno. I ne nameravam da menjam tu akvapori, osim ako neko žele doktora da treba da je roka. Uslede su po 5 godina. Pa to, da, u nekom trenutku ćete možda imati, ne, za 10 godina možda neku potrebu za možda dodatno negom u smislu smanjenja, bolje hidratacije, smanjenja sitnih bora koje će možda, nažalost, početi da se pojavljaju. Ali to je zapravo nešto što sa godinama može da se menja. Što se tiče šampona, mogu da se osvrnem kratko. Osobe koje imaju pitrijazu, odnosno perut na poglavini, ona je zapravo izazvana jednom gljivicom koja je normalni stanovnik kože i zaista se dešava, da li to je negdje i moja preporuka, da određena vrsta šampona koja ima određenu vrstu substance koja smanjuje kolonizaciju te gljivice, deluje dobro neko vreme, a zatim se smanjuje ta efikasnost i onda to menjanje zapravo iz tog razloga je dobro menjati recimo šampone kod osobe. Ali to je sad neka druga situacija u odnosu na ovu negu lice. Da, kada pričamo o anti-agenerci, svakako hijaluronska kiselina je nešto što postoji kao sastojak. Koliko je hijaluronska kiselina bitna i kako ona deluje? To je možda neko bitno, možda nada možete zrugiti ovdje doktor kada se nadovišeći. Ja bih da govorimo samo da se nadovežimo prethodno. Ako hoćemo nešto da menjamo, onda treba razmisliti samo da li imamo različitu negu u zimskim mesecima i u letu, jer su potrebe kože tada različite. Tako da možda neke hranjivije kremove treba koristiti zimi kada je hladno, kada je koža izložena vetru, niskim temperaturama i kada joj je potrebna ta vrsta nege i zaštite, a da u letnim mesecima se koriste neke lakše formulacije. Ali to je definitivno jedina razlika, sve ostalo navikavanje ne postoji, kada se nađe preparat koji odgovara, on se može godinama. Ako govorimo o hijaluronskoj kiselini, ona je normalno prisutna u koži i ona je ta koja vezuje vodu u koži. Nalazi se van ćelija, znači u tom ekstracelularnom delu. Ima zadatak da vezuje vodu, ona je ta koja drži kožu u naponu. Znači ona je ta, znači kada gledate poprečni presek kože, tu gde postoji bora, ispod bore je manje hijaluronske kiseline. Ono što je nezgodna osobina hijaluronske kiseline je da je ogroman molekul, da vrlo teško prodire u kožu, vrlo teško kozmetičkim preparatima je možete uvesti u dermis i to je razlog zašto mi, odnosno u epidermis, to je razlog zašto mi koristimo taj dug lanac koji potpuno imitira prirodnu hijaluronsku kiselinu, ali i fragmente da bi oni prodrli dublje u kožu, da bi bili supstrat koži da stvori prirodnu hijaluronsku kiselinu i da na neki skoro prirodan način dođemo do toga da koži nadoknadimo ono što joj nedostaje. Jer u procesu starenja to je jedan od prvih elemenata koje gubimo je nažalost hijaluronska kiselina. Doktorka, kada pričamo o hijaluronskoj kiselini, da li svi mogu da je koriste? Da li osobe koje imaju osetljivu kožu bi trebalo da izbjegavaju ili neko ko se već je potrebao nekim estetskim korekcijama, da li treba da izbjegnu sa hijaluronskim kiselinom? Osobe koje su već imale estetske korekcije, nema razloga da to je nekde dodatno
na dodatna nega za upravo osobe koje žele da, da imaju nekakav anti-age efekt. Što se tiče kontaktnog dermatitisa na hirurgijsku kisonu, takva vrsta alergijskih reakcija je vrlo redka. Tako da ostaje samo ona grupa osoba koji imaju osetljivu kožu koja reaguje na brojne preparate, nezavisno od toga kojoj grupi pripadaju. I tu naravno nekakvi testeri i tako dalje su neophodni da se vidi da li će taj preparat smetati, ali generalno se je dobra podnošljivost krema koji imaju u sebi hirurgijsku kiselinu. A da li postoje razlike među različitim vrstama hijaluronske kiseline u efektu i u delovanju i zbog čega? Da, razlika je u ovim kratkom i dugom lancu. Znači, dug lanac mora da ostane na površini i on ima zadatak da da tu hidrataciju površinskog sloja i naravno da da taj osjećaj olakšanja i prijatnog osjećaja na koži, dok fragmenti ulaze u dublje slojeve kože i one su supstrat i oni su ti koji će za mesec dana kada sintetišemo našu prirodnu hijaluronsku kiselinu, dati taj dugotrajan efekat, odnosno daće taj vidljiv efekat smanjenja samih bora. Brakice, živimo u velikom gradu. Da li ste primetili da upravo ovaj život u velikom gradu, stres, zagađenje okoline, uopšte način života ima utjecaj na vašu kožu, na vaš tijelo? To se ne vidi, stvarno mislim da ono što ste vi na početku rekli da je način života apsolutno najviše doprinosi toga kako mi stari moji. Prosto sami smo odgovorni za to. Tako da verujem da ima. Ja još uvek ne primećujem neke značajne razlike, mada lagano ulazim 28 godinu i sad već počinjem da primećujem neke bore i sad je to sve čudno, tako da moguće, to imam veze samo sa godinama, uskoro ću 30. A ne toliko značajno života, ali ja se stvarno prosto trudim da, pošto sam u većini slučajeva cijel dan pod šminkom, trudim se da je apsolutno, kad god imam pauzu, varam sat ili dva vremena, iako moji šminkeri to baš ne vole na setu, da skinem skroz šminku, da odmaram i da spavam. Mislim da je meni više nekako ne mogu da, jer osjećam, kad se provodim, kad vidim sebe ogledalo, nekako umornija mi je koža, ako sam legla u 3 ujutru, ustala u 6:15, tako da više to ne mogu se priuštim. Sada mi je bitno kad snimam da stvarno legam na vreme da spavam. Ali mogu ja da poslim jedno pitanje, samo doktorki, pošto ja imam problem sa tim, nemam navik baš mnogo vode da pijem, verujem da i to ima veze, možda sa hidratacijom iznutra, pošto primećujem generalno da mi je koža malo ponekad suve ili da se peruta u nekim periodima što stiže zime ili tako nešto. Sad ne znam koliko vode treba, kako da ocenimo koliko vode treba da unosim? Pa neke preporuke su da 2 litre tečnosti treba umeti, ne samo kroz samu, najbolje je uzimati vodu, dakle i uopšte hranu koju uzimate ne treba bude previše slana jer ona dovodi do može dovesti do dehidratacije, tako da uzimanje dovoljne količine tečnosti uz, kažem, zdravu ishranu baziranu na povrću, pre svega na povrću, ribi, dakle, znamo sve, integralnim žitaricama i naravno voću, dakle, je i redovno, dakle, više puta u manjim oblicima uzimati tokom dana, to je nekakav osnov za zdravu ishranu, između tih obroka zagadovanja količina tečnosti koja, hajde da kažemo da je to 2,5 litre, to jeste dosta, ali zapravo može da popravi izgled i kože između ostalog. Ja, evo, upomenula je vratnica šminku. Koliko šminka utiče na starenje kože? Pogotovo, evo, na primjer, glumice, voditeljke su pod teškom scenskom šminkom i to poprilično dugo. Moram da kažem da se ne sjećam neke studije naučne koje se bavila time da li šminka direktno izaziva starenje kože. Dakle, ne znam, ali zapravo samo nanošenje tih slojeva koji imaju u sebi opet veliki broj sastojka koji mogu da dehidriraju kožu i da vezuju, oduzimaju, tako da kažem, od tih površnih slojeva može da dovede do nekakve dehidratacije i naravno to uklanjanje i onda hidracija i zaštita će svakako doprineti da koža duže ostane zdrava. Da, dobro. Ali kakav je vaš savjet? Vidim da vi imate jako malo šminke, dok vama profesorka priča. A, dobro. Vidim da vi imate jako malo šminke, zbog toga sam to i pitala. Znači, jeste savjet ipak kad god možemo da imamo manje šminke?
Pa jeste, dakle, odnosno da i da ta šminka koju koristimo, da to recimo ja odnosno više koristim takozvane tonirane kreme koje same po sebi imaju hidrirajući efekat i imaju efekat, imaju u sebi i pigmenta, imaju čak, mogu da imaju u sebi i te aktivne komponente koje opet imaju, koje mogu da deluju kao anti-age, dakle ima različitih preparata koje mogu u tom smislu da se koristi i naravno da takav preparat opet ima i zaštitni faktor faktor za zaštitu od sunca koji sada mora da bude 50. Mislim, to je ono što ću ja koristiti od sada pa do tamo negde oktobra. Uz to, dakle, taj moj izbor je da to bude prirodni izgled sa manje korišćenja šminke, ali to je nekakva lična preferencija. Da, i kada biramo kreme, zbog čega je bitno da kupujemo kreme u apoteci, a to je Ucerin je dermatokozmetički brend, šta ga razlikuje od drugih? Pa sigurno da jeste za nas je bitno zato što kliničke studije koje potkrepljuju sve ona dejstva i sve one efekte za koje kažemo da preparati imaju na koži, zapravo smo kliničkim studijama i dokazali da imaju i zato nam je vrlo bitno pomoć, stručna pomoć ljudi zaposlenih u apotekama da pacijentima, odnosno potrošačima, pomognu u odabiru pravog preparata, da postave prava pitanja da bi mogli da daju i prave odgovore. I to je razlog zašto se preparati prvo stručno i naučno ispituju, dokazuje se njihovo dejstvo, stavljaju se promet samo ukoliko imaju dejstvo onakvo kakvo očekujemo i nikada ne kažemo da preparati mogu imati efekte na koži koje ne mogu, niti da imaju znači dejstva koja nemaju. Klinički smo dokazali da imaju i samim tim i ljudi koji prodaju te preparate razumeju, mogu da čitaju te studije, razumeju i na pravi način mogu ta znanja da prenesu dalje. Nama je posebno važna zaštita od sunca i posebno nam je važno zato što su apoteke mesto primarne zdravstvene zaštite. Znači, svi mi u nekom momentu odlazimo u apoteku i vrlo je bitno, bitna su njihova znanja, bitno je da oni poznaju šta znači zaštita od sunca, šta znači odgovorno ponašanje i vrlo nam je bitno da oni ta znanja prenose dalje svima onima koji posećuju apoteke. Da, Brankice, apotekarka je omiljena, jel nju pitate za izbor ili ipak pitate stručnjake kao što je profesorka? Za sad apotekarku, možda ću da pitam posle panela profesoru. Nisam se nikad konsultovala sa dermatologom ili odlazila nešto da... Jer, da, nisam imala problema. To je sasvim prirodno, zato što nemate oboljenje kože, nema razloga da idete kod dermatologa, dakle, ali vrlo često osobe koje imaju neki potpuno drugi problem, koji dolaze kod dermatologa, vrlo često imaju i to dodatno pitanje, savet za negu, tako da je to sve prirodno, mislim da treba da nastavite tako. Apsolutno, svi ljudi koji nemaju problem sa kožom, apoteka je pravo mesto za savet, jer apotekari su i tokom studija mnogo toga učili o formulaciji samih preparata i apsolutno su stručni u tom segmentu. Naravno, ukoliko ne postoji bilo kakav problem, ukoliko postoji, dermatolog je sigurno pravo mesto gde treba otići i postaviti pitanje. Ja bih sada dozvolila i nekome iz publike, ukoliko želi da postavi pitanje našim učesnicama panela, da li ima nekog pitanja? Evo, samo mikrofon. Dobar dan. Htela bih kratko samo, da li kreme sa zaštitnim faktorom utiču na apsorpciju D vitamina? Da li utiču na apsorpciju? Da li ga smanjuju? Da li nanošenje kreme dovodi do smanjenja? Naravno, zato što sinteza vitamina D je isti onaj spektar, dakle UVB spektar koji dovodi do kancerogeneze. Dakle, taj isti zrak koji dovodi do izaziva kancer kože i starenje kože je taj koji izaziva i sintezu vitamina D. Međutim, ukoliko zapravo neke svakodnevne, to je izmereno prosto, dakle, nema potrebe da zapravo ova zaštita o kojoj sad govorimo, koja je anti-age,
koliko vi koristite tokom letnjih meseci zapravo neće uticati na to da vi imate smanjenu, jer su dovoljna 2-3 minuta na onom julskom suncu da imate dovoljnu količinu vitamina D. Tako da korišćenje preparata za zaštitu od sunca, a ne samo preparata, nego svih ovih stvari koje savjetujemo za zaštitu od sunca, od toga da ne izlazite na plažu ili na sportske aktivnosti, dakle u najgorem delu dana od 11 do 17, da koristite ako ste već na polju, da imate zaštitnu odeću, da ne nosite ukoliko ste leti u gradu baš majice sa bretelama, nego da bakar budu sa kratkim rukavima i da ovaj ostali deo bude zaštićen i tako dalje i tako dalje. Sve to neće dovesti do deficijencije vitamina D i svakako je preporuka da u vašoj ishrani bude dovoljno namirnice koje imaju u sebi vitamin D. Problem nam je sledeći, u zimi je problem, zato što smo svi prilično zauzeti. Radimo najčešće, oni koji rade, rade po 12 sati i zapravo nemaju ni to minimalno izlaganje, dakle napolju, boravak napolju. Tako da moramo uz sve ovo što smo rekli, zdrava ishrana i tako dalje, odvojiti vreme za boravak napolju i u prirodi, za bavljanje sportom uz ove sve zaštitne da bi napravili taj balans. Dakle, to je sve jedan deo tih zdravih navika koje će nam doprineti da budemo i zdravi i da lepše izgledamo. Hvala puno. Hvala puno. Imaš jednu? Dobar dan. Htela bih da vas pitam na kremama za sunčanje ili već za lice sa tim zaštitnim faktorom, sun protect faktor, kad piše 15, 30, 50, da nam objasnite, pošto ne znam, mnogi su nedoumici, da li to znači da 15 puta duže da se sunčamo, 30, 50 već? Hvala na pitanju. Dakle, taj SPF što vidimo na kremama, šta on znači? On se odnosi na zaštitu od UVB zračenja, od ovih koji izazivaju baš opekotine, odnosno crvenilo. Kad kažemo opekotine od sunca, to znači crvenilo, dakle da pocrvenimo na suncu minimalno, čak ne moraju da se jave ni mehurovini i tako dalje. Dakle, to je ta doza sunca, odnosno sunčevog zračenja koji izaziva eritem, se zove minimalna doza, eritemska doza, znači minimalna doza koja izaziva crvenilo. Za prosečnu, recimo, prosečnu osobu koja ima srednje taman ten, dakle to je ono što mi zovemo dermatolozi fototip 3 recimo, koji je najčešći u našoj populaciji u Srbiji, dovoljna količina dakle tog zračenja, odnosno boravak na suncu nezaštićen je recimo negde oko 15 minuta u julu, ako ste nezaštićeni, izađete u podne, izgorećete sigurno, dakle sledećeg dana. Ovaj faktor 15 znači da možete 15 puta 15 minuta da budete na suncu duže, 15 puta duže od 15 minuta i da će tek onda da se javi crvenilo. Dakle, to je takva mera, napravljena je zapravo za merenje koliko je zapravo taj preparat vas štiti da bi mogli negde da se orijentišete. Ono što je preporuka dermatologa svakako je preko 30 tokom letnjih meseci. Ja bih sad se možda samo nadovezala na ovaj deo. Znači, faktor 30 u preparatima za zaštitu od sunca je praktično najmanji za lice je faktor 30, barem koji mi imamo, a uobičajeno se koriste faktori 50 i 50+. Faktor 50+, po evropskoj nomenklaturi, je najviši zaštitni faktor koji se može deklarisati. Čak i faktor 50+, ne štiti 100% od sunčevih zraka. Znači, sunblock ne postoji. I zabranjeno je čak i zakonom da se nešto deklariše kao sunblock. To ne postoji. Kada imate faktor 50+, 98% zraka je anulirano. Znači, 2% zraka ipak ulazi u kožu i 2% zraka možeš sa faktorom 50+, izazvati oksidativni stres ćelije i dovesti do tih nekih oštećenja. Ono što je važno, važno je da se koristi dovoljno preparata, znači da bi se postigla ta deklarisana zaštita, mora se naneti preparat u dovoljnoj količini i dovoljno često. Ukoliko se znojimo, ukoliko se umivamo, brišemo peškirom, bilo šta od toga skida preparat sa kože i samim tim je potrebno ponovno nanošenje.
to važi i za lice, a o tome posebno moramo voditi računa kada govorimo o zaštiti kože tela, jer smo recimo radili istraživanja da muškarci, na primjer, čak i kad im kažete da se namažu, kad nanesu preparat, oni 25% kože uopšte ne pokriju. A žene negde oko 17-18% kože uopšte ne pokriju preparatom, znači ni malo, ni minimalno ne nanesu preparat na kožu. Tako da je vrlo bitno voditi računa o tome koliko se nanosi preparata i koliko često se preparat nanosi. Upravo tako, dakle, ne možemo se osloniti samo na preparat. Dakle, najveća zabluda je da vi krenete na more ili krenete na, ne znam, na Adu, na gradska kupališta, bazen i tako dalje. Krenuli ste u 11 zato što se bazen otvara u 11 ili slično, i sad ste se namazali ste celu kožu preparatom i mislite da ste zaštićeni, niste zaštićeni, to je najveća neka zabluda i to se negde naziva zloupotrebom preparata za sunčanje. Dakle, oni nisu ni napravljeni da bi vi u podne bili na plaži ili u 1 ili u 2 popodne. Dakle, prosto nemoguće je zaštititi se od te količine zračenja, zato je prva preporuka da treba da budete u hladu sve vreme, da naravno plivate sve to i da to sve bude pre 11, da se od 11 do 17 nekako sklonite, da probate da ne budete na direktnom suncu, ako ste na naravno nekom putovanju, na nekom brodu i tako dalje, da budete kompletno obučeni sa šeširom, naočarima za sunce i namazani na ovim otkrivenim delovima tela, dakle lice, vrat, ruke koje najbrže stare i da se na taj način da se ponovljeno posle 2 sata ili sat vremena ukoliko plivate i tako dalje, da se to ponovo nanese na te otkrivene delove tela. Dobro, ukoliko nema više pitanja, ili ima još neko? Ima? Izvolite. Dobar dan, ja želim da pozdravim pre svega svoju koleginicu, doktorku Lidiju. Moram samo jedan mali komentar da dam apropo preporuke za izbor kreme. Želim da kažem kao dermatolog da se ne slažem sa vama da to treba da radi apotekar. Ne mislim ništa ružno, naravno. Pre svega zato što apotekama su uglavnom i velike gužve. Malo je farmaceuta koje rade, sve više farmaceutskih tehničara i pitanje je koliko će ta preporuka zaista biti dobra. Upravo svakodnevno imamo sve veći broj pacijenata koji plate dermatološki pregled, iako imaju potpuno čistu kožu, praktično bez nekih nesavršenosti ili bilo kakvih ozbiljnijih problema, a ne mogu da dođu do prave kreme i do pravog preparata. E, to su te finese gde mi njima možemo da pomognemo i gde možemo da im objasnimo, vidite koliko smo vremena potrošili da objasnimo zašto taj zaštitni faktor, kako ga nanositi, zašto ta krema, to zahteva vreme. To pacijentima kad lepo objasnite, onda oni slušaju i rade sve to kako treba. Ako je ta preporuka tako na brzinu, preko šaltera, tu nema pregleda, pacijenti dolaze našminkani, eto, čisto jedan mali komentar apropo toga, sve ostalo je bilo super. Ja se slažem sa koleginicom, dakle, ono što nismo ni spomenuli, to je segment estetske dermatologije, gde zapravo kod dermatologa danas ne dolaze samo pacijenti koji imaju oboljenja kože, nego dolaze i pacijenti koji žele da poprave svoj izgled sa brojnim estetskim tretmanima koji mogu da poprave u odnosu na želje osoba, dakle da poprave izgled i da ulepšaju izgled, i u tom smislu je zapravo taj savet dermatologa u takvoj nekoj konstelaciji zaista nešto što je vrednije od neke preporuke upravo u apoteci, što je koleginica i rekla. Ja sam se o ovom slučaju pričala, odnosno odgovorila Brankici koja zaista ima zdravu i lepu kožu pa nema potrebu neku za dodatnim ulepšavanjem. I naravno da se nadovežem, apsolutno koleginica je u pravu. Ukoliko neko ima potrebu i želju da poseti dermatologa, to je najbolje moguće rešenje. Samo broj dermatologa koji imamo u zemlji i broj ukupne populacije, potpuno je nerealno da ćemo svi moći stići do dermatologa. U tom kontekstu, ako već biramo gde želimo da dobijemo savet, sigurno da je apoteka mnogo bolje mesto nego bilo koje drugo na kom se prodaju kozmetički preparati. I da je mnogo bolje kupovati dermokozmetičke preparate koji su ispitani nego ostalo. Naravno da ni to nije pogrešno. Nije pogrešno ni otići ni sami da napravimo nekakav izbor, nije ni to pogrešno.
ali ukoliko imamo mogućnosti, ukoliko imamo poverenje i ukoliko imamo svog apotekara i apoteku koja ima dovoljno širok asortiman, mislim da to može takođe biti jako dobar izbor. Hvala puno. Ukoliko nema više pitanja. Dobro. Kete koja je prošla tokom vašeg razgovora, na pitanje na koji način negujete svoju kožu i evo rezultata. Ja se štitim odgovore. Svoju kožu od sunca upotrebom krema sa zaštitnim faktorom, odgovorilo je njih 58%. Koristim isključivo blaga sredstva za pranje i čišćenje lica, 33%. Svakodnevno hranim i hidriram svoju kožu, 61% ispitanika je odgovorio. Pijem dosta vode, jedem zdrave i izbalansirane obroke, 42%. I spavam u proseku 8 sati dnevno i budim se uvek u isto vreme, 14%. Da. Doktorka, da li biste prokomentarisali? Pa izgleda nam svima treba više sna, Pa dobro, da. Nisu loši rezultati ove što se tiče zaštite od sunca i zdrave ishrane, dakle treba bolja ishrana je definitivno nešto što je što je potrebno da radimo na tome i eto, nisu loši rezultati. Eto, čuli smo, ovo je bio današnji panel, došli smo do kraja, ukoliko nema više pitanja, vidim da je bilo dosta interesantnih pitanja i vrlo veliko interesovanje. Nadam se da ste čuli dosta zanimljivih i korisnih saveta. Hvala svima što ste prisustvovali ovom panelu i hvala učesnicama. Prijetan dan. Hvala Ivoni Ruštić.